Dragi gledalci, znam da ste navikli da na Hajpu svaki dan gledate neku novu ekskluzivu, pa tako i danas. Evo, moja današnja gošća je jedna jako intrigantna mlada dama. U pitanju je pevačica koja je stekla ogromnu popularnost učešćem u realitiju, zatim snimila nekoliko sjajnih pesama i onda potpuno nestala sa javne scene. Povukla se u medijsku ilegalu, rodila sinčića, a sada ćemo otkriti šta se sve to novo desilo u privatnom životu intrigantne Marije Ane Smiljanić. 3, 2, 1. Marija Ana, jako mi je drago da te vidim, izgledaš prelepo. Kako si, što ima novo kod tebe? Hvala, dobro veče. Ja sam fantastično, valjda to opravdano sad mogu da kažem, nikad bolje. Ima svašta. Pa znam da ima svašta, sad ćemo... čuli, šta niste, ali zaista svašta. Čuli smo svašta, sad ne znamo šta je tačno. Doćemo do toga, prvo ću ti čestitam na bebi. Evo, ko bi rekao, se ti porodila pre samo par meseci? 4 meseca, je li tako? 4 i po sad skoro. 4. Hvala ti najlepše. Takva sam bila i sa nepunih 2 meseca njegovih, tako da hvala ti puno. Znači, brzo si vratila liniju? Brzo sam vratila, čak se nisam ni gojila u trudnoći. Ostala sam ista. Jedino što sam imala stomačić. Lepo. Opet čestitam na bebi. Kaži mi, zbog čega si sina nazvala Minja? Znaš kako, to je jako slučajno ispalo. Mislim, ništa nije slučajno. Imali smo u planu, sad već moj bivši partner i ja, Milijan da se zove. I nešto kroz priču sam ja spomenula Milija, a kako sam brzo rekla, Milijan, Minja, tako nešto sam izgovorila. Gdje sam se setila da je ime koje nije toliko često viđeno i prosto sam odmah odlučila to. Opet kažem, ništa nije slučajno i... Sve sudbine. Eto, prezadovoljna sam, jeste, sve sudbine. Reci mi, kako sad provodiš dane s bebom? Fantastično, zaista fantastično, sve postižem, iskreno da mi je neko pričao, ne bih mu verovala, da sam eto sama se toliko dobro snašla, vratila sam se svom starom životu, koliko je moguće, naravno, svom poslu, prosto imam zlatnu bebicu, ja kažem, za poželeti, ono, i što se spavanja tiče i svega, mali se samo smeje, retko kada zaplače, baš zato što smo krenuli iz ubići, pa eto, malo je kenkavi nego inače, ali zaista jedna savršena beba, što bi ste rekla. Koliko je tebe majčinstvo promenilo? Jeste dosta, jeste zaista dosta. Ja sam sebe uhvatila par puta ono da drugačije razmišljam, drugačije gledam. Nekako sam opuštenija, nisam toliko stegnuta. Sad više, nekada sam možda bežala više od ljudi. Zato što me je posao mnogo, iscrpljujuć mi je bio jako. I onda sam gledala da se sklanjam, da ono baš imam krug mojih prijatelja i ostalo. A sad gledam kako sam nekako slobodnija, pogotovo negde gde su više ono i mlađi i dečica i to, pa sednem pa pričam ono najopuštenije sa i nepoznatim ljudima meni. Tako da jeste, dosta na bolje me je promenilo. Ja se nadam, mislim, imam takav osjećaj. Da. A jesi li stroga majka ili si nežna prema sinu? Pa za sada sam nežna, ali bit ću jako stroga. Bićeš, da? Jeste, sad mislim nema poente. Ja isto par puta sam sebe uhvatila, ali sam htjela onako da mu kažem grubo, dosta više, ne znam, naravno dešava se situacija nekad kad plače, a ja nervozna i tako dalje. Ali prosto, trenutno nema poente, ali bit ću jako stroga jer ja u životu volim da mi sve bude po PS-u i disciplinu jako volim, tako da sigurno će mi nje imati strogu mamu. Ali bit će mu jako lepo u životu. Ko ti najviše sad pomaže oko bebe? Ja. Sama? Sama sebi, da, najviše. Sama si rekla malo pre, bivši partner, reci ti meni, dakle, samohrana majka, kako je to? Kako se ti sa time boriš? Da, samohrana majka. E sad to bi možda malo zvuči kao da sam žrtva neka, ali opet kažem, pošto sam se jako brzo vratila poslu, Bogu hvala što se tiče financija, pogotovo što je bebica sad mala, nikakvih troškova nema oko njega. Kako nema pelene, hrana, formule? Neprimetno. Mislim, možda ja sad neću imati vremena da odem negde u neki restoran, tako da ću imati za njega. Tako da što s toga tiče, zaista super, što tiče drugih stvari pomoći, eto sad ne znam, da provodi vreme sa njim otac njegov i tako dalje, to je jako teško i bolno, ali opet kažem, ne želim da pravim žrtvu od sebe i prosto sve to tako trebalo i nosim se sa tim, ja se nadam to. Moram sad, znači evo kažete, drago mi da te vidim, ovo je prvi tvoj intervju nakon porođaja, ali tako nakon duže vremena, ali hoću malo neke, možda teže teme za tebe. Ja sam malo kopao i sad, ne znam, ti si mi rekla, ne želiš toliko pričati za tu temu, ali ja ću te pitati i ti vidiš šta će mi kažeš. Da, može. Evo ovako prvo, baš se pisalo, to je bila glavna tema medija, da ti je bivši ukrao 10.000 evra. Da si mu zajmila pare, šta je to istina? Da si ga izvlačila iz dugova?
Ja se pisalo. Pisalo se, kako nije? Sećaš se koliko tu naslova bilo? Ljudi koji me poznaju, koji znaju kakva sam, pošto nisam demantovala i ne demantujem sada, ne želim prosto da pričam o tim stvarima, on je otac mog deteta, sami procenite. A ja sam čuo čak da je policija bila uključena, ali to tačno? Pa jest. Jeste. Jeste. Tačno je, ali svaka čast kako ste iskopali sve to. Pa sve se sazna, mi smo novinari. Jeste, jeste, tačno je, ali ne želim nešto da sad na tu temu pričam detaljnije, jer prosto... Znam da ste planirali zajednički život, da ste planirali da kupite stan i čuo sam da su te pare bile namenjene da kupili stana. Kako si ti to saznao sve? Pa novinar sam, sve se sazna. Da, jeste. Jeste, tačno. Mislim, to je, opet kažemo, taj novac je moj bio. Stan nismo kupili na kraju, ne zbog mene, nego prosto on nije bio u mogućnosti. A je li imao on svoju nekretninu? Je li imao on neki svoj stan? Nikada nije kupio taj stan koji je trebao da kupi te stanove, silne i tako dalje, to kad me već pitaš, pošto verovatno znate onda sve. Njegova majka čuva neku babu, gde je prepisala ta baba njima neki stan veći, on živi sa mamom i dalje, sad se valja to renovira, ne znam, ali prosto nema ništa. Iako je pričao meni da ima svoj stan u Rakovici, u Crnoj Gori, od toga nema ništa, ja sam posle toga saznala. Mislim, nije imao potrebe da mene laže, ja sam tu i njemu pričala dok smo bili u vezi za te stvari, jer ja ne padam na to materijalno ništa. Pa sve se sazna. Da, ali da se osvrnem na ovo, da li smo kupili stan, nismo kupili stan. Ja sam sredila nešto u Paraćinu, jer sam videla otprilike koliko ima sati dok sam bila trudna. U poslednjem momentu sam rešila da dignem sprat u Paraćinu, gde mi je moja majka najviše pomagala oko minje prvih par meseci. I prosto tamo sam uložila određenu sumu novca. On je meni iz tog šteka uzeo bez pitanja deo novca. Ja sam to saznala i to je već, da ti ne dužim dalje, ali... Ostavljalo, čim je i policija... Jeste, jeste, eto, sve znate, tako da ja ne želim sad nikoga da blatim i to prosto ljudi znaju, ja verujem da znaju. Čuo sam da je bio jako ljubav prema tebi, da te je varao, da je to bilo svega, svačega. To nije bila prevara. Prevara je kad neko radi nešto krijući, jel tako? Znači on nije krio, sve radio? On nije krio, on je prosto meni čak i pričao i slao mi sliku, poslednji put mi je rekao da je u vezi i poslao mi je neku sliku s tom nekom matorkom, ne znam, 50 godina ima, mislim, njemu ne priliči to, pa mi je onda izbrisao tu sliku. Neću da ulazim u to, ali prosto svaki put se hvalio da je on J. I ne mogu da kažem da ne znam čemu to, jer prosto sam ga upoznala i znam, da. E, ja sam takođe iskopao da on ima brak za sebe decu, da li on viđa tu decu, pošto evo, znam da ne viđa Minju, vaše dete, čuo sam da ni tu decu ne viđa, šta je tu? Svaka tebi čast kako si iskopao to, ali stvarno. Prosto, pravi novinar, pohvali me. Sad, svaka ti čast, sad kažem. Možda su malo previše intimna pitanja, ali vidim da si spremna ja, da pričaš. Prosto ne znam ko zna to sem njegovi, mislim neki njegovi najbliži, čak i on to krije, naravno, neće da priča. Ja. Svaka evo, ti čast... Evo, čim ću iskopao to za policiju, ovo drugo je lako sve. Da. Da, ima dvoje dece iz prethodnog braka veze, oni su nevenčani bili. Njegova priča je da nije volio tu ženu, nije bio tada na slobodi, tako da je ovaj, deca su odrasla uz drugog čoveka i njemu je verovatno bilo lakše da ih ne viđa, ne znam. Mislim, ja uvek tražim neko opravdanje, nešto opet da ne gledam ono najcrnije, najnegativnije, a što se tiče Minje, to je jako po meni bolna tema, ne bih želela da pričam o tome, ali prosto to je istina da ne želi da viđa Minju, da ja moram njegovu majku silom nekako da molim, pošto samo sa njom imam kontakt, da eto, da viđa dete, da to nije ništa strašno, mislim, naše je bilo prošlo, kako god da smo mi završili, da... Ali ne bih sad na tu temu... Vidim da tebi je to teško, samo mi, neću još da pitam na tu temu, samo mi ti reci, šta je tu tebe najviše povredilo ili zabolilo? Ja vidim da tebe čak nije to zabolilo, možda ni za te pare, već više te smeta što on nije tu za tebe i za ne, dete. Ne, sam taj čin da je on uradio nešto krijući od mene, a ja sam bila tu za njega, mislim, od samog starta, on je bio u depresiji kad sam njega upoznala, da se razumemo, ljudi svi znaju gotovo ko njega poznaje, gde sam bila ja, a gde je bio on. Tako da sam, zajedno smo se zajedničkim snagama trudili i borili, ja sam videla potencijal u njemu da može da napreduje. On jeste pokazivao to malo i onda stane pa uradi još nešto gore nego što je. I tako, ne znam, prosto mu nije to išlo kako treba, nije išlo dobrim tokom i... Krivo mi je to što sam uložila toliko truda, zaista. Ne mogu da kažem da je on uložio, ali ja sam zaista uložila
a ništa se to nije desilo uspešno. Kako si se ti nosila sa svim tim? Šta ti najviše dalo snagu, sem naravno sina? Kako tvoja okolina, šta su oni savjetovali? Znaš kako, svaki put sam se setila ko sam zapravo ja. Svaki put kad su mi se desile tako neke situacije gde je normalno da ti ego bude malo poljuljan, gde prosto drugi ljudi čuju, vide možda šta on radi po gradu, kako se ponaša, kako priča o meni. Čak mi je par puta pokušavao da mi poremeti posao. Indirektno, ne naravno. Direktno, ali indirektno, ja vrlo dobro znam njega. Kakvu priču on ume da spakuje. Prosto, ne znam, svaki put sam se setila ko sam zapravo ja i da li sam ja to zaslužila. I onda znam da nisam zaslužila gotovo ništa od njega što mi je radio loše, a to mi je dao nekako snagu i moć. A ljudi, tvoji najbolji prijatelji, porodica, su te oni savjetovali da bežiš od njega, zbog svega toga li su ti rekli, naprimjer, trpi zbog sina? Šta je pričalo? Pa znate kako, stvarno, uglavnom moji ljudi njega poznaju jako dobro. On je jako slatkorečiv, on ume da se svidi ljudima. Ne želim sad previše da pričam o njemu, da mu dajem, opet kažem, na značaju, jer to je prošla priča i da ne bude da ja pljujem po nekome, opet je on otac mog deteta. Ali ljudi znaju ko je on bio i znaju koliko sam ja, opet kažem, uložila truda i sve to. I naravno da su me savjetovali kad su vidjeli njegovo ponašanje. I sad, nakon porođaja i sve ostalo, da su mi savjetovali da se sklonim. I prosto on je neko ko je totalno izgubio kompas i ko je po meni toliko polupana glava jedna, da prosto ne mogu sad da se izrazim bolestan lik, da su njega možda mnogi opijati i tako dalje, da su napravili rupe u glavi. Ali prosto ne mogu da se uzdam u njega i ljudi su to znali. Znali su šta radi. Tako dalje. Naravno da nisu bili za tu vezu, ali opet, ja sam se borila s njim silama da ostanemo okej zbog Minje, ništa drugo. Dobro, ja si se nadam da će se to neko rešiti, da će tu uspjeti nešto, bar neki zajednički jezik, bar zbog sina. Da, a da, da, tome su se svi nadali, prosto zašto svi krenu od sebe i veruju da će svi biti tu, da će otac biti tu za svoje dete, ali prosto nismo svi isti. Ima raznih novih. Ima raznih. Hoćemo na lepše teme. Naravno, možete. Može. Moram malo vode. Hvala ti si ti otvorila dušu. A nisam verovala da znaš, jer prosto nisam bila... Pa znam, rekli smo, nećemo pričati o ovoj temi. Nisam želela ništa ja da otvaram. Ja sam da vidim šta je tu istina, šta nije. Ajde sad ovako, ti meni reci, zašto te toliko dugo nema u medijima? Ti si bila, ono, uvek važila, da kažem, ono kao malo od skandala, uvek neka dešavanja oko tebe. Sada već godinu dana, jače, naravno zbog bebe, ali zbog čega te još nema? Pa dobro, prosto zbog bebe i tako su nekako sa okolnosti na mesto, ali nisam imala ni vremena da se oglašavam, ni pre bebe i kad su bile i neke vedrije, što kažeš, teme. Prosto nisam jurila za tim. Nema me tako nekako i reality taj prošao. Ja ne želim da se oglašavam povodom reality, ja više nisam deo te priče, zaista i godine više. Ali vole da čuju tvoje komentare. A dobro, jest. Prosto eto, tako, ni ništa namerno, niti sam se povlačila nešto, opet kažem da nisam želela, nego nisam bila u mogućnosti, eto, da se oglašavam. Reci ti meni, imala si, evo, pošto sam rekao, par sjajnih pesama, ja baš danima vrtim, slušam tvoje pesme sad pred intervju. Zašto si ti to, zašto si stala, zašto si to neko zanemarila? Pa sada naravno zbog trudnoće. Mislim, nisam žela baš da spot snimam sa stomakom, ništa drugo. Nikada se ja nisam previše davala, što s toga tiče, ja sad iskreno kažem. Nikad nisam 100% bila sigurna da neka pesma vredna ulaganja truda i ostalo. Tako da, sada kada budem posle, naravno svi mi još mali, sad i kad bi nešto snimala, imam u planu, to ću ti pričati kasnije. Kada bih snimala nešto, ne bih se opet dala maksimalno, jer prosto želim da se posvetim svom sinu, jer sam mu ja i mama i tata i onda tu zaista, pored mog posla, svako slobodno vreme gledam da provedem sa njim. Da. Ajde, hoćemo malo na reality teme, znam da izbegavaš, ali evo, čula si sigurno za imanje, sad hajde pravi, ti si učestvovala u Farmi. Da. Biće na tom, onom imanju Lisovićima, opet malo kao radre, disciplina, druženje, neće biti svađa, bravo, skandala. Bravo, to mi se sviđa, da. Kako tebi to deluje? Da li to možda tebe dočekujemo, mada sin je mali? Veruj mi, što se rada tiče, da nemam sina, ali ovako reality kao reality ne, svađa i ostalo, to nikako. A što se tiče rada, da, eto, meni je sad, na primjer, krivo što ja na Farmi nisam radila dok sam bila tamo učesnica, ništa nisam htjela da radim, malo mi je to čudno za mene, ja sad uopšte ne stajem, znači ne mogu da mirujem.
A što se tiče imanja, svaka čast, eto, za taj projekat, baš sam te malo prepitala, sviđa mi se to, ja koja nisam i ne stižem da gledam, pa sam čula da, da će biti taj reality, da. Sviđa mi se. Dobro, možda bar dođeš da pevaš na nekoj žurci, to može. To može, to može, imamo tu vidu. E, ajde ovako, da te pitam prvo za Ša, pošto znam da ti on radio par pesama, da li pratiš da je on ono, glavna tema svih ljudi, zbog onog ponašanja, zbog dramljenja, kako je tvoje mišljenje o Ša? Pa zaista ne znam, iskreno da ti kažem, sad ja čoveka poznajem i jako mi je onako drag i totalno mi je drugačiji napolju bio dok smo radili te pesme, s te strane ga znam. A ovo sada nešto što propratim i čitam, prosto mislim da je totalno ga i reality izopačio i te neke njegove neuspele veze, da je izgubio dostojanstva i tako dalje, razumem ga. Reality je nešto što je jako teško psihički podneti i verujem da tamo vezu imati. Mislim, ja znam na svojoj koži sam osetila, još kad su drugi ljudi uključeni, to, da je to pakao, to izgubio je verovatno i samopouzdanja, dostojanstva, sigurnosti u sebe. A još ako ima neku osobu pored sebe koja je manipulator i koja je, mislim, ono, već žgoja. Pa ima u Mionu, ona Miona Jovanović. Ne znam da li je znaš. Pa dobro, ja to sve opet da čujem, ne stižem da gledam, ali znam otprilike o kome reći. Ajde, ovak moram ti pitam, znači, tvoja veza, turbulentna veza sa Filipom Đukićem, ona obeležila nekoliko sezona realitija, to je bila glavna tema svih medija godinama. Kako ti sad gledaš na tu vezu? Smešno mi je. Smešno? A neko nešto negativno za njega, mislim, mi se i pratimo na Instagramu i zaista smo ostali okej, barem se nadam, mislim, s moje strane, tako, ja bih sad mogla, na primjer, da imam neku drugaricu za njega, da mu lagano nabacim, što se kaže, da tako gledam na njega, prosto i na celu tu vezu, kako prolazi vrijeme, kako je prošlo vrijeme, mislim, svaka veza tako, na kraju krajeva završi, naravno, mi nismo imali neke ozbiljne svađe sad, neki konkretan razlog da je neko nekome nešto uradio, toliko, jasno, da, i onda, zaista mu želim sve najbolje. Čak mi je simpatičan ovako s njegovim šalama dok smo bili u vezi, nije mi bilo simpatično. Htela sam ozbiljnog čoveka uz sebe, ali sad mi je to sve smešno, to je on. Znači ostali ste u dobrim odnosima. Jeste, tako. E, on je, ne znam da si čula, raskinuo sa Paulom. Ne znam da si videla. Pa, pretpostavila sam, zato što kažem kako ga pratim na Instagramu i non stop ono kad gledam te storije i to prije je stalno izbacivao, sad je nema i onda, da. Ti se javio nakon toga možda? Pa znaš kako, čuli smo se prije možda godinu dana, pošto ja inače skidam tetovaže, evo da vam pokažem, skidam tetovaže, ovdje je ostalo još dva, tri tretmana, nije on bio tu, ali ne mogu da kažem, mislim da sam zbog njega radila, a prosto tad sam bila u tim nekim godinama, u tom nekom ludilu gdje sam, opet da me ne shvati niko pogrešno, ali ja sebe ne vidim sad sa tetovažama i tad mi je on dao kontakt od tog doktora koji radi, da, Bane, pozdrav za Baneta, koji skida laserski te tetovažu, tad smo se čuli i to je to, zadovoljna sam. Da li on još uvijek čuva tetovažu? Ne, pa ne. Pa ni ovaj sada, mislim, moj poznati otac mog deteta, ne znam da li čuva. Ja se nadam da će posle ovog intervjua da skine moju tetovažu. Ovdje ima Marijana, ovdje je htjela da uradi moj lik, zato što ja sam... Pa da, nešto sam im tako inspirativna za tetovaže. Pa, moguće, moguće. Da li postoji neka šansa pomirenja s Filipom? Ili je to baš ono davna priča? Baš tam razumiješ. Jer mnogi, znaš, vidimo te ljudima kao neke ono pare. Znaš koji ljudi idealizuju te parove iz realitija? Da. Da se vežu pa ono... Pa iskreno ja ne verujem. Ja ne znam da li je neka veza opstala iz realitija. Zaista to mi nešto... Ima ih par. Mislim, tad meni kad su pričali kao nema toga ništa, mene je to bolelo, ali sad generalno... Svataš da je tako. S ove razine svesti ja vidim da nema, mislim, reality par tu. E, pa evo jedno od redkih, da kažemo, koji su opstali su Luna i Marko. Šta ti misliš o njima sad? Da, eto, vidiš to, da, nisam se setila njih. Jesi čula, mislim, jesi čula za hapšenje Markova skoro? Znam da si ti van, nisi uopšte u toku? Nisam u toku, zaista, ja sam mislila da je to neki drugi Marko. Znam da ste vi bili u dobrim odnosima, ti i on. Okej ste bili. Ja sam nešto načula, Marko Miljković, ja sam mislila da se u nekom drugom liku radi, zaista ne znam. Pa ima neki problem sa komšijama. Pa kojih nema? Gađali su se ja ima on i njih, tako nešto. Pa ne znam šta da kažem, zaista. Evo, znači sad ćemo kratko tih par ličnosti iz svoje prošlosti, znači onako da ih izrešetamo, može? Može, može. Ajde, evo rekli smo, Luna i Marko, kakvo je mišljenje tu? Pa nemam neko, iskreno nemam neko mišljenje, ni o Marku ni o Luna.
Dobro. A Gastos, i on je u zatvoru, ne znam da sam znala da rekao. Ima li nekog na slobodi da je ostao? Ne, ne, on je u zatvoru i da na Tajlandu. Nisam čula, za njega mi je jako žao, zašto mi je on jako drago. On posljed da je to neko ludilo, poput Filipa i to, ja volim to. Ja kažem, meni je za druženje to fantastično. Ali kažu da će uskoro se vratiti, da ga deportuju sad, pa eto. Pa mislim da je njemu tamo lepo, on se i tamo snašao. Mislim da mu je lepo u zatvoru, a? Veruj mi, to je taka osoba da uvek nađe neko društvo i posjeduje to neko pozitivno ludilo, da verujem da mu je tamo lepo. A molim te, reci mi, evo, pošto već istina, šta je to zapravo bilo između Luna i Gastosa? Ti si raskrinkavala. Pa dobro, ja sam to videla, mislim, ja sam to lično videla. To se nešto krilo, valjda, ne mogu se setim, prošlo je dosta godina od tada, ali ja sam to videla svojim očima i sad ta Luna meni nikad nije bila simpatična, iskreno. I Gastos mi je dobar drug i znam da su bili zajedno. I čini mi se da su me nešto pitali novinari, pa da sam ja rekla što sam videla prosto. Da, ti si rekla da si ih videla zajedno. Pa jeste, to je tako bilo. Posle oni su se ljutili, malo su te demantovali, znači to je istina. Pa naravno da je istina. Mislim, ja nemam ništa od toga da pričam da je neko sa nekim ako nije, mislim, apsolutno. A bila je u vezi tad sa Markom? Pa, ne znam da li je bila u vezi s Markom. Tad si pričala da je naravno. Možda su oni bili u vezi tajno gde ja nisam znala. Da. Ajmo da je, mišljenje o Slobiki. Znali se s kim imala kao turbulentan odnos, čast se družile, čast je bilo svađa malo zbog Filipa, ovo, ono. Znaš kako, ja mogu da ti kažem za sve te ljudi sa kojima sam se svađala u realitiju, da su oni mene posle realitija viđali na nastupima mojim napolju, gdje su oni mene gledali kao da sam im najbolja drugarica. Ja, da. Ne mogu sada da konkretno da ti kažem, da, dobro, za Slobu svaka čast što se karijere tiče i ostalo, ali za ove ostale učesnike s kojima sam baš imala konflikte, zaista niko mi ništa nije zamerio napolju, niti oni to se zaboravi, tako da, a sa svima sam ostala okej, ni sa kim nisam sad neprijatelj, ono da napolju smo imali neke sugove. Hoću se još da te pitam za Džekverovićke, Teodoru i Godusu. Godca te baš žestoko vređala. Jesi ti oprostila mama Džekvita uvrede? Baš te ona psovala? Pa nije mi značajno u životu što je ne bih oprostila. Mislim, da mi je značajna pa da kažeš da me nešto uvredila pa i da ne mogu... A što misliš o Teodorinoj svoj karijeri, uspehu? Svaka čast, zaista. I zaslužila je. Jeste, zaslužila. Ne mogu da kažem. S njom sam se svađala. Prosto gledam realno i zaista svaka čast. Svaka čast. Dosta te reality trash teme. Ajde mi reci, za tebe kažu promena lični opis. Šta si imala stvarno od plastičnih operacija? Ništa. Majka priroda. Ne znam, usta si radila malo. Znaš kako, jako krenem sad da pričam. Do sutra ćemo. Kasniću na nastup, evo koliko ima sata, pa da, to. Nemamo vremena za to. Šalim se, stranu, radila sam grudi dva puta. Radila sam usta i vadila dva puta. Imam u planu i treći put da vadim, onda i grudi. Imam u planu da vadim, naravno. Prosto da se vratim tom nekom, koliko je moguće, prirodnijem izgledu, ali sve te neke svi te korekcije, to neću da nabrajam. Ne mogu da kažem da nisam radila, prosto i podržavam svaku ženu koja ulaže u sebe, u granicama normalne neke, radi te korekcije. Tako da, radila sam još nešto sitno što sam samo ja videla, apsolutno sad ako bih ti rekla ne bi mi verovala. Jesi li zadovoljna sad svojim izgledom? Nemaš sigurno komplekse ili lepo izgledaš? Nemam zaista komplekse, zadovoljna sam. Ko se bolje zabavlja, Plavuš ili Crnke? Ti si meni ostala neku najviše sreću kao Plavaš, ono jako davno. Ko se bolje zabavlja? Da. Pa znaš kako? Bolje si ti zabavljala kad si bila Plava? Kad sam bila Plava, mladost, ludost. Jeste, to jeste. Ali samo zato što sam tad bila mlada, da sam tad bila crna, onda bih rekla da se Crnke bolje zabavljaju. Ali su srećnije Crnke. Stvarno? Da. Jesi srećna ti sad? Jesam, zaista. Ja mislim da nikada nisam srećnija bila, iako posle tog mog brodoloma, slobodno mogu da kažem, ostanu neke stvari tako u sećanju i urezano, nisu traume, Bogu hvala, mislim da čovjek ili ojača ili postane ono, sad što je verovatno moj bivši. Tako da sam zaista srećna, jer gledam sve sa pozitivne strane i znam da je sve to tako trebalo i ne kajem se nikada ni zbog čega u životu. Kad će neka nova pesma? To sam mi rekla, pričat ćemo posle. Da, imam, pošto sada nemam vremena da se posvetim tome, neću da bude kao ono sa prethodnih 5-6 pesama, koliko ih imam, ne znam ja. Imam poklon od jedne moje mnogo drage osobe, jedna balada, radio je poznati kompozitor. Jedva čekam da je snimim. Zaista. Pozdrav za tu moju dragu osobu, saznaćete koje, još nije vreme da otkrivam. Tako da, ali trebala je meni pesma da pripadne, ona od Cecina, dužnosti mi brdo para za vremena, dobra stvar. To je tvoja biografija, a?
A kaži mi, je li tebi to učešće u realitiju odmoglo ili pomoglo sad? Evo, sad smo pomenuli Teodoru Džehverović, ona je stvarno velika zvezda sad muzička, ali neko se ne pominje toliko ta njena reality prošlost, što je bila samo u jednoj sezoni, a nekako ti si ostala upamćena više kao ono, baš reality učesnica. Kao reality učesnica, da. Bravo. Mnogi nisu ni znali da pevam. Da. Ja se nisam prosto snašla tamo, u tom smislu. Ja sam svesna toga. I mogu da kažem da mi je, dok je sve bilo sveže, odmoglo. Jer kad god su spomenuli Mariju Anu, Filipovu bivšu, istetoviran, ona peva kao, ja sam svesna toga, ja to znam. I dan danas, danas kad me neko čuje, hvala ti. I dan danas kad me neko čuje, ko me nije slušao prvi put, prosto, sad mi više ne imponuje da me kroz reality zaista pamte i to. Ali kažem, ko se snašao i ko se istakao pevački u tom, posle reality-a svaka čast i skidam kapu, zato što nije lako unutra da pokažeš i ovaj tu stranu, a da opet budeš sa tolikim budalama okružen. Da. E, meni je jako zanimljiv razgovor s tom, ja bih pričao još satima, ali ovo kreće na priča. Pa onda ti meni reci ovako, što još da očekujemo od tebe, znači nova pesma, čuvaš Sinčića, koji su još ti tvoji planovi za budućnost, možda neka neostvarena želja, čemu težiš? Ja ne smem da planiram, ja kad god sam nešao, ne smem da planiram. A znaš kako isto, poslednji intervju kad sam baš dala pre nego za trudnim, reka sam da neću da planiram i da imam osjećaj da će nešto lepo da se desi. Čini mi se da sam tako nešto rekla, nisam imala u planu trudnoću, niti bilo šta. I onda sad neću da ono, uvek bude pazi što želiš. Jer sam ja tada radila punim gasom, non stop, i nekako sam bila neispunjena, prazna. A već mi je proradio majčinski instinkt i rekao sam sebi, jo, samo da mi je jedno dete, samo ne trebam da budem s tim partnerom. I eto, to se stvarilo. Tako da, nemam planove, ali znam da ćemo biti najsrećniji sin i ja i da tek malo kad on, eto, možda i prohoda i tako dalje, mogu da se posvetim karijeri i da tu pesmu. Treba. Hvala ti puno, divna si sagovornica, ja tebi slutim puno uspeha u budućnosti, ja očekam da se opet vidimo. Hvala tebi puno i pozdrav za sve gledalce, hvala najlepše.